Pre 30 godina je ova linija idealno funkcionisala na zahtev opštinskog rukovodstva na čelu sa gospodinom Dejanom Matićem i gradskim menadžerom gospodinom Vesićem. Odobrena je ova linija, izdejstvovali su teškom mukom da ova linija konačno posle 30 godina profunkcioniše na zahtev svih meštana Ugrinovaca, koja će mnogo značiti za povezivanje sa industrijskom zonom na Novosadskom putu, gde će mnogi meštani koji nisu mogli ni pomoću mađioničarskog trika da dođu do metroa, Tempa, Zemun parka bez automobila, bez presedanja. Još sam hteo reći gde su, kako se zove, meštani bili diskriminisani u smislu presedanja iz jednog autobusa u drugi. Sad zamislite, kiša pada, roditelj sa malim detetom treba da preseda, trči za auto. Pa kad bi imali idealnu vezu iz jednog autobusa u drugi, opet je veliki problem. Tako da je ovo značajna linija za meštane Ugrinovaca. Ali je veliki doživljaj ne presedati od Ugrinovaca do Zemuna ili do Beograda. To je stvarno i ušteda u vremenu i u novcu i u svemu. Ova linija je bila pre 30 godina i sad smo je dobili, ova linija ide do Zemuna, gde spaja škole, klinički centar Zemun, Šilerovu i sve. Znači imamo jednu liniju i jedan prevoz plaćamo. Pre smo čekali 2 prevoza, 2 plaćali i sada opet treba da smo prezadovoljni. Imamo 3 linije, 711, 703, 603. Za malo selo ovo je jako lepo napravljeno.